O Darteri moji, gde ste Darteri moji, idemo u novu epizodicu, u novu seriju o Challenge-u ili ti o Challenge, neko mi francuski zvuči pa ću tako da ga uslovljavam sa Challenge, da bude onako lepo ritmično i da to podsjeća na Picado. Ali, šalu na stranu, pošto smo znači, aktivirali naš korisnički nalog, vreme je da zagrebemo dublje u ovu web aplikaciju. Balkan Darts. E sad, pre nego što krenemo u detalje kako šta radimo, upoznaću vas sa ovim glavnim interfejsom, znači ove web aplikacije, za koju je naravno potreban intranet, jer intranet je danas dostupan svuda i čika Elon Musk radi na tome, imaćemo ga u svakom budžaku, jer u budžaku možete naći, da. Tako da, imamo ovde gore na ovom panelu tri osnovne podele, znači koja su turniri, događaji i communities, to jest zajednica. E sad, pre nego što krenemo bilo gde dalje, ovde naravno je naš account, i tu možemo da vidimo sve što smo mi radili, organizovali i tako dalje i tako dalje. Naravno, podešavanja, orderi, payout preferences, znači tu su podešavanja za plaćanja. Mislim, neću ići u te toliko detalje, samo ću vam ukratko, što je kraće moguće, pošto je opširan, ali eto da vam prođe kroz sve to. I imamo ovde opciju koja se tiče plaćanja. Mi svi znamo da mi koristimo ovu besplatnu verziju, ali ako kliknemo na ovo upgrade, i tu imamo opciju upgradeovanja u premier varijantu. Ali mi ćemo otići ovde na polje pricing, čisto da bi mi videli šta mi to u ovoj našoj besplatnoj standardnoj varijanti za 0 dolara buraz imamo. I koja se održava samo od advertisinga, to jest od reklamiranja, raznoraznih sajtova, klikova, novina, gluposti i svega onog što vi googlujete na ovim browserima. I onda on vas hrani sa svim tim glupostima i upucava vam reklame koje ste vi googlali. Naravno, ovde je rečeno, znači, za bilo kog organizatora koji samo počinje sa organizacijom bilo kakve vrste turnira, bilo kakvog sporta, jer ovo može da služi za svašta nešto, ali mi ćemo generalno ovo usko vezati za Picado. I naš trenutni plan je, znači, plaćen, to jest podržan od reklama, možemo da kreiramo neograničen broj turnira, događaja i događaja u zajednicama. Možemo imati do 256 učesnika po turniru, što je veoma, veoma lepa cifra za sve nas. Sasvim zadovoljavajuće. Podaci, to jest neki statistički podaci ili attachmenti koji se mogu slati i kačiti na neke društvene mreže, se šalju kao eksterni link vezan za ovaj challenge. Stripe integration je u stvari vezan za plaćanje. Mislim, Stripe je šara, pruga ili nešto, ali sva i znate da na engleskom neke reči nemaju baš taj bukvalan prevod, nego je to više žargonski ili sleng vezan za neke njihove vrste izražavanja vezano za razno razne stvari ili događaje ili tako dalje i tako dalje. No, da ne ulazimo sada u to. Bacit ćemo se odmah znači, na ovu premier varijantu i vidjet ćemo da je ona 7 dolara mesečno i naplaćuje se godišnji. Znači per month, ali je billed yearly. Naplaćuje se godišnji, što će reći 7 puta 10, 70 i 7 puta 2, 14. Koliko je to? 8, 4 dolara, nešto malo manje, znači per year. I sada on tu to hvali, bla bla bla, znači da je savršen za bilo koju osobu, bilo koje mesto, bilo koji brand, grupu, tim ili organizaciju koja je spremna da profesionalizuje i promoviše njihove događaje, njihov pokušaj, trud i tako dalje, napore u organizaciji bilo čega. Nema reklama kod ove varijante i to je samo znači za jednu licencu. Takođe možemo u ovoj opciji ukrašavati brekete to jest kako da to nazovemo, ne spajdere za žreb, ajde, znači znate na šta mislim, sa nekim našim temama, sa nekim našim kastomizovanim temama. Imamo support,
to jest prioritet kod supporta, kod IT podrške, znači u slučaju nekog problema imamo prioritet. Možemo također da kreiramo unlimited, to jest neograničene turnire, događaje u zajednici. I u ovom slučaju idemo do 512 učesnika po turniru, što je ogroman broj. Match attachments, znači priloge o mečevima, možemo uploadovati, to jest dobijamo tu slobodu i taj prostor na njihovom serveru da nam obezbeđuju tako nešto da možemo baratamo sa tim fajlovima i oni mogu biti do 25 MB. I Stripe integration, to jest ova naplata, znači fee, njihova usluga, koju smo ovdje imali u 0.75 po orderu, ovdje je nema jer smo platili godišnju pretplatu. Što znači da u ovom slučaju te usluge oni neće naplatiti nama. Eto, pošto smo kratko to prošli, sada imate malo širu sliku o challenge-u. Ako vas nešto specijalno bude još interesovalo, mogu da prokopam, mogu da obradim i to. Tako da u sljedećem tutorialu nastavit ćemo sa kreiranjem turnira. A ovo je bilo čisto da upoznate, znači, ovu web aplikaciju, da znate šta je to sve ona sposobna i da budete svjesni njenih mogućnosti. A evo, kao što rekoh, to su te reklame, klikneš ovdje i neću da gledam zato što mi prekriva content i oni kažu nećemo mi to više, ali verujte mi da hoće. Eto tako, darteri moji, nadam se da će vam ovo biti korisno, a gledamo se i vidimo se u sljedećoj epizodi tutoriala o challenge-u.